Kod nas protivnici dolaze u Novi Sad rasterećeni i imperativno samo da pokažu što bolje što mogu. Ribnica je jedna vrlo perspektivna i mlada ekipa, želja dokazivanja, sigurno ima nekoliko igrača koji su zainteresovani da dođu u Vojvodinu i to su pokazali u prvom setu. Mi smo podigli malo, ne mogu da kažem da su ušli slabije utakmicu, nego su oni, mislim, Ribnica napravila par fantastičnih poteza i to je napravilo neku razliku do 12-9 u prvom. Posle toga su mi podigli naš nivo igre i mislim da više do kraja utakmice nije dolazilo uopšte u pitanje rezultat. Dao sam malo šansu i ovim mlađima koji zaslužuju radom i zalaganjem na treninzima da dobiju šansu, tako da sve u svemu mogu biti zadovoljan rezultatom. S Vojvodinom je jako teško igrati ovde u Novom Sadu, nešto kada Vojvodina ima par poena prednosti. Mi se tu nismo snašli, dosta se grešilo, dosta stvari nismo uspeli ni u kontranapadu organizujemo. Nije funkcionisala igra na servisu. Tako da, mislim, ovo je očekivana pobjeda Vojvodine i samo mesto na tabeli jedne i druge ekipe govori o ovoj utakmici.